Čekaj prvo da mi snimimo ovu mamu. Jesu. Jao, svaka ti čast, Zoko, super izgledaš, mogu ti reći, posle porođaja. Hvala. Alal ti vera. Hvala. Evo, reci nam prvo, molim te, ovo je prvi intervju posle porođaja, jel tako? Jest, prvo, pojedinjeni prvi intervju. Kako sad teku ovi, da kažemo, majčinski dani, ono, i kako ti uopšte sve ovo izgledalo do sada? Pa da budem iskrena, sad razumem, kad kažu prvo dete, veća muka nego drugo dete. Tako da, hvala Gospodu Bogu, Jovanice napreduje, zdravo pravo dete. Što bi si reklo, umorna jesam, ali sam i tekako srećna i zadovoljna što je baš ona uzrok tom umoru. Tata će razmaziti? Tako je, naravno, tata je tu da razmazi, a mama je tu da proba da bude malo oštrija, mada teško. Teško, teško jel da? Teško. Da, reci mi, kako reaguješ uopće na te komentare koji su te pratili sve vreme i tokom trudnoće i evo sad ljudi su kao, bože moj, nešto šokirani, iznenađeni. Dakle, čime? Stalno time, pa time kao, tu razlika u godinama vaša između supruga i tebe, pa sad ne znam kao, kako je to moguće, pa zašto? Kao, svaki put se ljudi nešto šokiraju. Pa dobro, očigledno im je dosadno u njihovom dvorištu, pa su rešili da zaviruju u moje. Aha. A što se tiče toga da li su šokirani time što je moj suprug stariji od mene, mnoge estradne zvezde imaju dosta starije, dosta mlađe partnere od sebe, tako da ja mislim da je to negde sasvim normalno. Svako ima, ima pravo da bira na kraju krajeva s kim će da provede svoj život i smatram da ako ste srećni, ti komentari vas zaista ne pogađaju. A gde je suprug večeras? Suprug je večeras tamo gde treba da bude, radno u studiju, bebica je sa njim, naravno. Ja sam došla kratko da ispuštem našeg prijatelja Mirka, da pogledam tu njegovu reviju. Jako sam srećna i ponosna što njegov rad i tekako sve više i više napreduje. Da li spremaš neku novu pesmu, zato u studiju? Pa znate kako, dva meseca je prošlo od porođaja, planiram da se vratim, ali tek negde, možda, iduće godine. Kako si vratila liniju, znaš super? Pa, verovatno genetika. Genetika, nunanje bebe, i to je negde i doprinulo tome da se što pre vratim. I Steva ti, znači, naravno, pomaža oko bebe? Naravno da da. Naravno da da. Mislim, na kraju krajeva, on je mnogo dobar čovjek, nisam sama. U kući uvek imam pomoć, tako da za sad ulazi majke, biti je jako lepo, jako teško, jako slatko. Ko nije doživao dete, taj još uvijek nije okusio šta je pasreć. Ali da jednog dana kada tvoje dete ovako malo poraste, pa krene da izlazi po klubovima i svuda, i sad recimo nastup Desingerice. Desingerice, koji renda sir po njima, koji ne znam, daje tamo, patikom ih udara, ližu mu stopala, saštrade. Kako ti kao majka sad gledaš na to i kako bi reagovala da znaš da je tvoje dete na nastupu jednog takvog pevača? Pa, vidite, ovako, moja Jovana je još uvijek mala i ja mislim da će i Desingerica do tada da bude dekica. Slušaj, možda bude još luđi neko od Desingerice tad kada ona pora. Pa neka bude, smatram da će njeno vaspitanje, zdravlja Bože, da ide u pravcu kom treba da ide, pored majke kakva jeste i otac kakav jeste. Muzička porodica može samo da peva i da komponuje, a da ide po koncertima i da se valja u siru, Bože me oprosti. Pored ovolike bede, ja to zaista ne mogu da shvatim i da razumem, ali mislim da sam videla taj video. Pa dobro, šta? Mislim, dobro, i mi smo u našim godinama radili svašta, mislim, i mi smo bili pubertetlije, sve to, valjda. Da li je DJ Krmak bio preteča Desingerice? Ne bih ja to poredila. On je pevao papagajima i to je zaista bilo simpatično, a ovo novo vreme i ovo sve što se dešava, ne bi nešto mogu komentirati. Ne bi, imam malo dete kod kuće, ne bi. Ne bi sad. A čekaj, reci mi, molim te, kako ti sad vidiš negde svoj pravac kada je karijera u pitanju? Kako će izgledati te neke nove pesme? Da li si rešila da promeniš nešto? Da li sad hoćeš da se uozbiljiš, pošto si sad ipak majka deteta, nema više možda toliko ni provokativnosti i u tekstovima i ovako, u oblačenju? Da se razumemo, ja ni do sada nisam bila provokativna. Pa nisi bila, da, ti si uvek onako. Ja mislim da i sada po meni vidite da sam jako pristojno obučena. Da, ti si uvek gledate neke ljubavne pesme. Ja sam pevala uvek o ljubavi i živim za ljubav i smatram da svi treba samo da se volimo, cenimo i poštujemo, da ostavimo tračeve i komentare za, jel te, za naše četiri zida, a ne za javnost, i da jedne druge podržavamo. A to ko je sa kim, zbog čega, kad i kako, to se vremenom vidi. U ostalom, ja sam u braku 6 godina i
dobila sam predivnu devojčicu. Jeste van telesnom oplodnjom, neka, ali je ona naša, moja i voljena. Bravo, super, Zoko, svaka ti čast.